Konačno, jedan vikend, slobodan. Ne mogu da verujem. Isplanirala sam sve do detalja. Hoću da se naspavam. Hoću da se odmorim i ništa da ne radim. Čak ću i hranu naručiti. Neću ni da kuvam. Dosta mi je. Vala, dve svadbe, jedan festival, rođendan, svašta nešto smo vikendom slavili. Ne sećam se kad sam se poslednji put odmarala. Hoću da ne jurim nigde. E me čuješ ili spavaš? A šta misliš? Nemam pojma, možda pričaš u snu. Duša mi spava, umoran sam, svako jutro ustajem rano i danas napokon vidi, slušam ove ptičice, kako je divno napolje, vidi sunce i onda dođeš ti i pričaš sada, sad si me probudila. Sad će deca da dođu, gde su u stvari? Se one spavaju? Mama, na vratima sam, otključaj. Evo, sačekaj Larisa. Ćao mama. Ćao. O, da, zaboravila sam juče da ti kažem. Sutra obavezno imamo maraton. Kakav maraton? Šta? Pa, to je obavezni maraton u okviru OFA. Šta? Kakav OFA? Ne razumem. To je obavezna fizička aktivnost. To moramo da idemo na maraton. Pa ti nisi ni vežbala da trčiš. Šta ćeš ti da trčiš? Pa ne moramo da trčimo, možemo i samo da pešačimo brzo. Pa jel može da izostaneš? Ja ne padam i na pamet da idem nigde. Pa svi će ići. A gde je to? To je centru grada. Pa to ćeš ti morati da je vodiš, ja neću. Ja ne palim kola, ne palim. Pa kako ja da, pa kako ja? Pa vidi kako je lepo vreme, imate bicikle, vozi bicikle, ja odmaram, ne umoram sam. Pa sutra ćeš morati da upališ auto. Što? Moram da idem, jer ću dobiti 6 neopravdanih. Tata, hoću kornjaču. Šta? Hoću kornjaču. Šta će ti to u životu? Pa ima jedno takmičenje u trčanju kornjača. I tamo svi drugari moji idu iz razreda. I želim da se takmičim. Ko, ti ili kornjača? Ja. Sa kornjačom? Da. Ne dolazi u obzir da kupimo te odvratne životinje. Glavu ima kao zmija. Neću kornjaču u kući. A mama, ti mrziš zmija. A to nije zmija, to je obično kornjača. Kornjače se uopšte... Ma, ne interesuje me šta je to. Ja neću danas da vrdam iz stana. Pa ja ću mrdati. O, ljudi boži, šta sam ja ovo doživao sada? Pa hoću da ovdje se odmorim. Ja isto. Kakva kornjača? Kakva trčanje kornjače? Šta vam je, deco? Kud ste krenuli... Da subota sa tim trčem, i nedelja, Bože moj, Ali tata, ja želim da pobedim. Želim najbržu kornjaču. Hoću da pobedimo. Hoću da nosim medalju. Ti ili kornjača? Pa ona. Dobro. I šta sad ja treba da nađem negde najbržu kornjaču na svetu? Da. A gde to? Ništa, pa, da prostajem. Na telefonu. Na telefonu, da pogledam? Da. Ajde vidim gde su najbrže kornjače na svetu. Nećeš valjda. Ti nisi normalan. Ti, evo, našao sam. Ti stvarno nisi normalan. Što nisam normalan? Nećeš valjda sad da ideš da tražiš kornjaču. Moje dete me lepo zamolilo i ja ću da se potrudim da je nađem najbržu kornjaču. Čak, evo, našao sam. Čekaj da vidiš. Ma da, jeste, sigurno. Evo, najbrže kornjače na svetu. Znaš gde se nalaze? Gde? U Južnom Banatu, da čovjek ne poveruje. Ma daj, otkud tamo? Evo, pogledaj, vidi, evo ti snimak. E si vidio? Pa nisi ni videla kako brzo pliva. A te kako trči. Evo, ne možeš ni da je vidiš. Jes. Ako Emily vode na trku kornjača, onda će meni na maraton. Jes. I šta sad? Sad ćemo svi da idemo da jurimo kornjače. Ja neću iz kola da izađem. Da, ja želim! Ja želim da dobijem! I dođe ovaj vikend. Kornjaše! Pi, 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 pi.
tako se ne dozivaju kornjače. A kako se onda? Pa ne znam. Eno žaba. E, eno tamo kornjača. E, eno i tamo. Koliko je fino. Ako vam se svideo naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.